Emisija Šetam i pričam u ovom slučaju je u Domestikani. A to je, ajde, neki stalni saradnik emisije Šetam i pričam, doktor veterinarske medicine Bogdan Kolarević. Bogdane, u susret proleću nismo obećali, ali evo, setili smo se šta očekuje kućne ljubimce kada je ovo godišnje doba u pitanju, a postoji opasnost da dođe do neke zaraze. Krpelji. E sad, mene interesuje, da li su krpelji ona napast i za mačke i za pse? Ajde, prvo tu, ajde da... Dobar dan. Pa naravno, krpelji i drugi ektoparaziti koji mogu da se jave na koži ljubimaca predstavljaju opasnost kako za pse, tako i za mačke. Kod mačaka je malo drugačije, ređe je prisustvo, na primjer, direktno krpelja, dok je kod pasa mnogo češće, zato što prosto njihovo stanište i gde se kreću je takvo da dolaze više u kontakt sa krpeljima. Gde se pre primeti kada krpelj, taj uljez, dođe do životinje? Da li kod mačaka ili kod pasa? Pa češće je kod pasa. Kod pasa danas mačke sve više žive u stanovima, naročito vlasničke mačke, i manje su u kontaktu sa krpeljima i sa buvama. Kod mačaka buva zna da bude češća, da predstavlja veći problem nego krpelj, dok kod pasa i krpelj i buva jednako mogu da predstavljaju ozbiljan problem. Rekli smo, evo, proleće ide, to je neki period kada ima najviše ovih... U principu zavisi od godine i od spoljašnje temperature kakva je. Znači, što je godina toplija i što je temperatura veća, to je prisustvo buva i krpelja veće. Buve su tu maltene i preko zime, dok krpelju niske temperature ne odgovaraju. E sad vidimo da je ova godina bila relativno topla, zimu nismo imali, nije bilo velikog snega. Znači, krpelje je bilo cijele godine. I kada već možemo da ih očekujemo? Mislim, ono, kada kucaju na vratima? Krpelja već ima. Znači, kažem, ova godina je bila takva da je nevjerovatno da ih je bilo cijele godine. Čak sam imao pacijente koji su i tokom zime imali na svojoj koži krpelja. Tako da treba da se skrene pažnja ljudima i vlasnicima pasa i mačaka da preparati koji se primenjuju kao zaštita protiv krpelja i buva su prevencija. Znači, pre nego što krene klasična sezona koja bude... Gde ih sve ima, Bogodare? U Jagodini... Gde ih nema? Ne, svuda ih ima. Znači, u Jagodini je karakteristično da u celom gradu ima krpelja. Znači, nemoguće ih je zaobići od gradskih parkova, od travnatih površina između zgrada, pa naravno na periferiji grada. Mislim da je Belica... strelište, onaj deo oko crkve i Đurđevo brdo nekako sa najvećom populacijom. Ljudi koji tamo šetaju svoje pse trebaju da zaštite svog psa par nedelja pre početka klasične neke sezone, obavezno. Bilo kojim preparatom, šta god su u mogućnosti da priušte svom ljubimcu. Ima dosta preparata, ali definitivno te neke tabletice koje životinja može da popije su se pokazale najefikasnije. Njihova primjena, odnosno aplikacija kod životinja je sigurna, kuca pojede tabletu i prosto vlasnik je siguran da je zaštićen određeni vremenski period od ujeda buva i krpelja i nekih drugih parazita, ali to je neka druga priča. Znači, prosto savjet svim vlasnicima je da na vreme zaštite svog ljubimca. Jer mnogo ljudi čeka i onda vide krpelja na svom ljubimcu, vide da se krpelj već zakačio, prođe nekoliko dana, oni ga skinu ili šta god da urade i nakon toga tek traže nešto od preparata za zaštitu od buva i krpelja. Situacija je ozbiljna. Krpelji danas su dosta zaraženi, prenose dosta nekih bolesti koje mogu da budu veoma opasne po ljubimca. Tako da i taj jedan krpelj koji se nađe na ljubimcu u slučaju da je zaražen i da je na psu duže od nekih, na primjer, 24 sata, može da predstavlja ozbiljan zdravstveni rizik po ljubimca. Tako da primjena preparata pre prvih lepih dugačkih šetnji
je poželjna. Najsigurnije zaštita, pa šetnja, da ne bi dolazilo do toga da posle svake šetnje oni gledaju ljubimce i da eventualno vide ja na koži. Sa svojim pacijentima i svojim tumušterima savjetujem da te neke preparate primenjuju tokom cijele godine, da se ne obaziru mnogo da li je zima, leto, proleće ili jesen. Naravno što te neke tabletice za žvakanje koje su napravljene pokrivaju više od krpelja i buva, tako da svu neku floru na koži životinje drže pod kontrolom. Tako da nije greška nikada davati ih i tokom zimskog perioda. Ako dođe do ujeda krpelja, koje je neko optimalno vreme da bi trebalo vlasnik da se javi da to bude ovako sa sigurnošću izlečeno? Ako vlasnik nije siguran da sme i da može lepo sam da ukloni krpelje, uvek treba ljubimcu dovesti kod veterinara da to uradi na najbolji način, a ovako savet neki vlasnicima je da što manje koriste neka pomoćna sredstva u smislu alkohola, benzina, sapunice, šta ja znam kako bi izvadili krpelja. Mehanička varijanta je najsigurnija. Na tržištu čak postoje i neke pincete koje su jako zgodne i namenjene su baš za vađenje krpelja i što pre krpelja koji se već našao, probio kožu ljubimca, što pre ga izvaditi iz nje, to će da bude bolje i sigurnije. Bila su neka istraživanja prošle godine, doduše na teritoriji Beograda, gde je 50% bilo više krpelja nego prethodnih godina, a od ukupne populacije, radili su na nekom fakultetu, sada ne znam na kom, istraživanja, svaki drugi krpelj je bio zaražen nekim od uzročnika koji mogu da izazovu problemi kod ljubimaca i kod ljudi. Rađeno je najviše u principu na lajmsku bolest, ali je ispalo da je 50% krpelja bilo zaraženo uzročnikom lajmske bolesti. To je velika pretnja za ljude, dok neke bolesti kao što su babezioza, piroplazmoza, erlihija su veoma ozbiljne za kućne ljubimce i mogu da dovedu i do smrti ljubimca ako se adekvatno ne prepozna na vreme i ako se adekvatno ne leči. Znači, preventiva, to je nešto najsigurnije i da uopšte ovaj razgovor ima efekt. Apsolutno. Znači, postoje te neke tablete koje se dosta primenjuju, postoje veliki izbor spot-on preparata koji se stavlja životinjama, aplikuje se topikalno na koži, postoje ogrlice neke koje su jako dobre, koje dugo drže, znači sve to od tih preparata je dobro i primenljivo. Postoje ti neki preparati koji ujedno čiste i spoljne i unutrašnje parazite i predstavljaju prevenciju protiv srčanog crva, ali pre njihove primjene svake godine poželjen te neki test na srčanog crva koga prenose, na primjer, komarci. Nema da se krpeljom i buvom, ali takođe ulazimo u sezonu i komaraca, tako da i na teritoriji Jagodine ih ima, tako da je pre tih nekih tableta koje je dobro uraditi taj test na srčanog crva kako bi ljudi bili sigurni da je kuca zdrava. I u principu to su neke osnovne stvari, znači baš bukvalno to prevencija. Mi smo na vreme reagovali, a sada je na ljudi koji imaju kućne ljubimce da imaju tu savest da već reaguju na ove naše priče. Hvala lepo. Hvala i vama. Bogdanu Kolareviću, Domestikani na domaćinstvu u emisiji Uvek ste dobrodošli.